Kao, odlična noć. Sinoć je za vreme reklama došlo do prave eskalacije u Beloj kući. Mensur je drpašući besan uletu u Belu kući, zaleteo se na Marka Osmakčića. On je njega i njegovu devojku Violetu Viki Mitrović šutnu u nogu, a besni Osmakčić je skočio da mu uzvrati. K, j, li ti dete nerođeno, vi koje Osmakčić? J, li ti mamu, k, vi kao je Osmakčić? Nećete vi na moju devojku, vi kao je Mensur. Međutim, ono što se desilo nije se jasno videlo. Marko je posle udarca skočio na Mensura, ali ga je ovaj dočekao i oborio na krevet gde krenuo da ga davi. Ono što se dogodilo zabezeknulo je sve ukućene, a obezbeđenje brzo skočilo da ih odvoje. Deblji kraj izvukao i car koji uletao u celu gužvu i odvajao ih da bi Mensur potegao flašu i pogodio negde između cara i obezbeđenja, što je izazvalo bes u Filipu koji je krenuo svim silama na Ajderpašića u želji da se obračuna fizički i sa njim.